rekla da imaš. Zato što su mi oni dali manje darove. Mića? Da. Šta radimo za musli? Ona je rekla da je da s tobom podeli musli. Ona više sa mnom nema, bo mi se uzmano ne, a gleda sa mnom ti u ovom. Šta imaš ti sa mnom? Šta imaš ti sa mnom? Šta imaš ti sa mnom, ženska glava? Ako imaš musli, ako možeš, daj, daj malo. Kako ja imam jedno musli? Ne, musli ima malo, ja sam dala pare za cijelu musli. Ja ne možu drugo za doručku. Ja ništa ne jede cijeli dan. Ima dva... S tobom normalno pričam, da si retardirana osoba! A puši. Što ti rekla? Ja sam rekao. Ja sam rekao. Jelena, Jelena. Ne, ne, ne. Ne, ne. Jelena, ne. Ti mater ti je.